Prema rečima direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petra Petkovića, na izborima je od oko 45.000 birača glasalo 1.566 Albanaca i 13 Srba. U poređenju sa izborima iz 2021. godine, na ove izbore izašlo je i manje glasača albanske nacionalnosti, kaže Petković. Ja mogu da saopštim da je Albin Kurti, Priština, Vjosa Osmani i svi oni koji su danima i mesecima unazad pozivali na ove izbore sa namerom da okupiraju sever Kosova i Metohije, doživeli potpuni poraz, fijasko i da zapravo pravi pobednik, ako tako možemo da kažemo, ovih izbora jeste srpski narod na Kosovu i Metohiji koji je u potpunosti bojkotovao ove izbore. Neće Srbi nikoga drugog ni da slušaju i ničijim tuđim interesima da služe. Srbi hoće da služe svojim interesima. Hoće mir sa svima, hoće da poštuju sve, ali pre svega hoće da se bore za interese svoga naroda. Obraćajući se Evropskoj uniji, Američkoj ambasadi i OEPS-u, premijerka Srbije Ana Brnabić navela je na Twitteru da je ovo dan kada je legalizovan i legitimizovan poslednji evropski geto. Isti oni koji su pre 10 godina dogovorili i garantovali briselski sporazum, za koji nikada nisu ni planirali da ga primene. Osećajte se ponosnim. Slavite danas vaša dostignuća, u slavu onoga što ste stvorili. Glasanje se obavljalo na 19 biračkih mesta, a u sredinama sa većinski srpskim stanovništvom glasanje je organizovano u improvizovanim kontejnerima. Oni su bili razmešteni kraj glavnih saobraćajnica na severu Kosova, pored kojih je dežurala kosovska policija. Na severu Kosova održali su se izbori za gradonačelnike 4 opštine sa srpskom većinom, a srpska lista koja je pre povlačenja iz kosovskih institucija bila na vlasti u sve 4 opštine, pozvala je građane na bojkot izbora.